vezana triumfa protiv Slovenije i u Švedskoj. Da li je očigledan i optimizam povećan u reprezentaciji? Sada su naše šanse za prvo mesto onako daleko izglednije. Da li se osjeća to i atmosferi u ekipi i kako ste vi doživjeli te dve vezane pobjede i ovaj sad raspred prosto evo treće kola u grupi? Nema Slovenaca. Ima nas. Ima nas, hvala nas, ima. Kaže ovako, dobar den, visem. Hvala. Vesel sam pod dolgih letih spet u Ljubljani. Lepo je vidjeti ja tu kaj. Pa dobro, vezali smo dva dobra rezultata sa dobrom igrom. Generalno, pitali ste me za optimizam. Mi smo uvek bili optimisti, uvek smo verovali u sebe i verujemo da možemo da prikažemo dobru igru i da kroz tu igru dođemo i do rezultata. Tako da ne razmišljamo previše o nečemu što će biti, već od onoga što nas očekuje, to je Slovenija, sutrašnja utakmica. Što se raspoloženja u ekipi tiče, ono je od prvoga dana na visokom nivou i vidim da i danas se ništa nije promenilo i ne vjerujem se ništa menjati i sutra. Evo još jedno pitanje, jesu svi reprezentativci spremni, kadrovska situacija? Nastasić i Mašović su out, neće biti u kombinaciji. Zatim, a što se drugih tiče, naravno, umor je taj koji je najveći problem i pokušavamo sve da igrači se odmore što je pre moguće i što je bolje moguće. Nekih povreda nemamo, ali moramo biti jako oprezni i vidjet ćemo tokom sutrašnjeg dana u kom su stanju i kako se osjećaju. Tako da, zavisit će dosta toga što se tima tiče, upravo to stanje igrača na fizičkom planu. Ali imamo još, evo, sutra praktično, ceo dan da na miru donesemo neke odluke. Evo, za Sergeja je jedno pitanje, da se nadoveže na selektora. Umor je kraj sezone, vi ste odigrali sve tri utakmice u prethodne u Ligi Nacija. Kako se vi osjećate, da li ima umora kod vas? I drugo pitanje, selektor vas je probao na uslovno rečeno dve različite pozicije. Gde se bolje snalazite, koja vam više odgovara u ekipi? Hvala. Pa sigurno da je umor tu, ali kao što sam i rekao na početku ovog ciklusa, je da smo se pripremili za ove naredne četiri utakmice što se tiče reprezentacije i da smo odvojili neki poslednji atom snage da damo sve od sebe i da napravimo dobre rezultate. Što se tiče pozicije, ja sam uvijek pričao da sam na raspolaganju na bilo kojoj poziciji. Bitno da je na sredini terena sad, da li ću biti malo povučeniji ili malo ispred, nije ne prestane prevelik problem. Hvala, sljedeći pitanje, izvolite. Dobar dan, gospodine selektor, ova grupa Lige Nacija nudi vam dosta različite protivnike. Koliko vas to veseli da ste sad uspjeli da pobedite i Sloveniju i Švedsku, dosta različite ekipe, da ste bili i protiv Norveške, dosta blizu. Kako iskustvo to daje vašem timu da igrate tako različite utakmice, tako različite protivnike? Pa ne veseli me baš kompletno jer smo izgubili Norveške. Tako da, ali generalno mi smo fokusirani uvek na naš stil igre i fokusirani smo na ono što mi radimo, poštujući protivnike, poštujući njihov stil igre, poštujući njihov kapacitet igrački koji imaju i tako dalje i tako dalje, ali bitno je šta Srbija radi i kako radi. Tako da svoje misli ne želim da mi misli lete na drugu stranu, želim da mi budu fokusirane na naše igrače i na naš tim. Jer na kraju krajeva mi uvek u svakoj utakmici želimo da se pitamo i želimo da budemo mi koji diktiraju ritam igre i tempo igre.
A različite su ekipe, naravno. Norveška je na svoj način, Švedska isto, Slovenija isto. Ali i mi smo različiti, tako. Ne možemo budemo svi isti. Tako da je to taj neki odgovor, eto. Hvala. Da li ima još pitanje? Izvolite. Poštovanje svima, evo da se nadovežem na vaš odgovor. Sad ste malo analizirali reprezentaciju u Sloveniji. Da li očekujete da će domaćin sutrašnjeg meča ipak biti malo agresivni, da će imati drugačiji pristup odnosno na utakmicu u Beogradu? Pa bit će agresivnije onoliko koliko mu mi budemo dozvoljili. Neko kaže osveta, mislim da nema u sportu osvete, ali da postoji želja za revanšom, da, sigurno Slovenija ima veliku želju da se revanšira za poraz u Beogradu, to je apsolutno tačno i igra kod kuće, bit će apsolutno motivisan i maksimalno, ali ta motivacija apsolutno ne mora znači ništa. Mi ćemo ući i spremamo se za utakmicu maksimalno ozbiljno, maksimalno profesionalno. Analizirajući, gledajući njihove igre, njihov igrački kadar, znamo da je Blažić i Stojanović da su out, da se Zajc vraća. Pretpostavljam, vrlo je moguće da igraju sa četvoricom u zadnjoj liniji. To je neko moje razmišljanje, ali apsolutno ni to ništa ne znači za Srbiju. Srbija će biti fokusirana na svoju igru i to je to. Agresivnost, naravno, u svakoj utakmici mora da postoji. Agresivnost i s jedne i sa druge strane, jer ipak je ovo važna takmičarska utakmica. Ne može da se šeta po terenu, već mora da se da zadnji atom snage da bi se došlo do igre i do rezultata. Izvodite. Gospodine selektor, rekli ste na početku, posle dugo vremena ste u Ljubljani, kako je inače imate... Dugih letih. Kako je inače imate uspomene na Ljubljanu, verujem, igrali ste ovde u još onoj staroj ligi. Ljubljana me vraća u detinjstvo, to jest u mladost. Prelepo mesto, prelep grad, divni ljudi. Znaš šta mi malo onako zabrinjava? Bežigrad, malo je u lošem stanju. Mislim da bi Ljubljana trebalo da uradi nešto, da ga vrati u neko probitno stanje. Jer to je ipak jedan monument, ja mislim, za Ljubljanu. Ima svoje draže, ima svoju istoriju. Pa neka deca igraju tamo, neka škole igraju, neke turnire, ali lepo imati to mesto onako u pravom smislu. A vidim da je zapušten, vidim da je korov, vidim da niko ne brine o tome i to mi ovako malo daje mi neku setu. Ali sve drugo je potpuno znači na mestu i Slovenija je prelepa zemlja, to svi znamo. Ljubljana kao glavni grad takođe. Ljudi, bravo, vidim da imate nov stadion, čestitam, svaka čast. Meni je uvek lepo kad vidim novi objekat, za razliku od nas, koji će ovo ko zna koga čekati. Radujemo se što smo u Sloveniji, radujemo se što ćemo imati jednu utakmicu ovde u Ljubljani i verujem da će Srbija biti dovoljno dobra da prikaže jednu lepu igru i da bude ispraćena sa aplauzom, nevezano od ko za koga navija. Hvala, izvolite. Poštovanje, Nikola Radočaj, Arena Sport, faktor navijači bio je vrlo prisutan u Švedskoj. Ne znam da li imate informaciju da se sprema velika poseta, da Srbi dolaze najverovatnije iz Beča, iz Minhena, iz Klagenfurta, pa se računa na ogromnu podršku, koliko je bitan taj faktor, pogotovo na gostovanjima. I pitanje za Sergeja, kada sad pogledaš tri prethodna protivnika, protiv koga je bilo najteže igrati? Faktor podrške je uvek važan, naravno, i uvek je fudbalska predstava mnogo lepša i mnogo dinamičnija kada imate publiku. Na kraju krajeva, ta igra se i igra zbog tih ljudi koji dolaze da gledaju. A imati podršku sigurno daje jedan impuls više. Bar ja sam u svojim igračkim danima to osjećao. Sada kao trener
i ne obraćam previše pažnju na to, zaista. Nisam nešto opterećen, ali igračima sigurno, tom mentalnom sklopu igrača, sigurno da je važno. Pretpostavljam da će biti dosta publike, pretpostavljam da će biti dosta ljudi koji će navijati za Srbiju, a nama to daje samo još jednu obavezu više da izgaramo na terenu, da pokažemo da Srbija nije slučajno otišla u Katar i da Srbija ima jedan dobar stil fudbala koji svako voli da vidi. I učinit ćemo da sve te koji budu došli, a budu na našoj strani, da ih ispratimo onako kako dolikuje, a to je jedna lepa pobjeda i ne treba više od toga. Pa najteža utakmica do E3 je sigurno da je bila Norveška, zato što su igrali neki fudbal koji mi nismo očekivali, a to je da stoje svi pozadi i da čekaju kontru. Eto, imali su tu jedinu šansu, dali su nam gol. Mi smo u drugom poluvremenu se trudili da napravimo što više mogućih šansi. Napravili smo ih, nažalost, nismo postigli taj gol koji smo želeli, ali sigurno da je to od ove tri bila najteža utakmica. Prvo da se izvinim, nisam se predstavio na početku, još je Veonik Radio Slovenija. To je veliki problem, što mislim. Da, pa dobro. To ćemo u UEFA. Dobro. Obavestit ćemo u UEFA. Sergej, od svih ovih najjačih liga u Europi, najviše Slovenaca igra baš u Serie A gdje vi igrate. Kakvi su vaši utisci o Slovencima tamo, ko vas možda najviše impresionira, sa kim ste najviše u kontaktu? U kontaktu nisam ni sa kim, nažalost, ali sigurno da znam dosta igrača. Znam Kurtića, igrao sam više puta protiv njega. Znam i Stojanovića koji je po meni odigrao jednu dobru sezonu. I sigurno da kad igramo jedni protiv drugih se pozdravimo, ispričamo se i to je to. Nemam kontakt ni sa kim. Ale... Evo, poslednje pitanje završavam. Izvolite. Matej Rijavec, MMS RTV Slovenija. Gospod Stojković, zanima me, omenili ste Bežigrad. Kateri je pa vaš najlepši spomin z tega stadiona, z Bežigrada? Koji osjećaj je najbolji? Razume sam te, prijatelj. Hvala. Na potrebe prevodilac. Pa uvijek je bilo lepo igrati za Bežigrad. Olimpija je sinonim za ona vremena, kako. Sa strašnom generacijom igrača. Pa znate, sjećam se jedne utakmice sa Olimpija Radnički Niš, kad smo pobedili. Pobedili smo 1-0, ja mislim. Ali se sjećam i ono sa Zvezdom kad smo igrali, da je Bežigrad bio uvek pun. Ljudi su dolazili da vide tu utakmicu i onako, Taj stadion ima dušu, ima neku specifičnost, razlikuje se od ostalih. I ona zgrada koja onako ima poseban značaj, bar za mene, onako, budi mi neku nostalgiju, eto. Vraćam sada taj film pre dosta godina i sećam se tih lepih momenata. I žao mi je što je u Bežigradu u takvom stadionu. Volio bi da se popravi i da to neko da malo više para da se to sredi. Da zna se ko može. Ali uvijek je bilo lepo igrati, uvijek smo bili dočekani na pravi način. Uvijek je bila ta tribina jedna zelena. Tamo su bili zmajčeki. I tako, ali dobro. Sve je to lepo, sve je to istorija i sve je to život. Hvala.